Koja mi je generalno možda knjiga ili možda neki podcast ili neki čovek najviše pomogao da prođe kroz Taylor Experience, naravno pored Boga, o njemu smo već obradili, možda šta bi ljudi mogli da bace pogled, neka knjiga, pa neki podcast, nešto. Šta je vama najviše pomogao? Ja redovno gledam emisije oca Arsenija Jovanovića. Najviše sam kroz njega učio o pravoslavlju kao o vrhovnoj slobodi. Zadnjih tih 9 meseci oporavka moga, verovao sam, ali sam bio zaluđen lekovima i medicinom, što je bilo normalno, jer moje povrede su bile medicinske i zahtevale su tretman zdravstvenih radnika. Ne samo obraćanje Bogu i molitvu. Ali to nije bilo dovoljno. Zašto? Da nisam ja to radio na način na koji sada radim, na koji treba, svim srcem. Nego sam radio delimično. Samo kad mi je teško i kad sam sam i kad nemam neku zanimaciju. A sada i kad sam sam i kad nisam, i kad je jutro i kad je veče, i po ceo dan, kad god se uhvati vreme i nađem sam, izgovorim: Gospode, pomiluj me grešnog, po svoj milosti tvojoj. Spasi i pomiluj me, Gospode Bože, Isuse Hriste. Predlažem da svakome upamti ove reči, jednog dana će mu trebati. Možda ćete se pitati šta sad ovaj priča i trabunje sere opet, ali onda kad vam bude teško, setite se šta je srao taj opet, taj neki, nebitno ko. I onda pogledajte ovu emisiju i znaćete kako mi je bilo. I znaćete kako sam se ja osjećao tada. Ali ćete znati još jednu stvar, da tada kada se vi budete osjećali tako, ja neću, jer sam shvatio da grešim, gde grešim i koliko grešim. Jer sam danas radio za ono što će doći za 3 meseca. A nadam se i molim Boga da mi pošalje blagodat, dar Duha Svetoga u izobilju i da mi pomogne na ovom putu da bar sada ostanem, ne otpadnem, ne odustanem, ne posustanem, ne posrnem, jer je ovo mnogo teže nego bildovati mišiće. Oni grešnici, najveći, su u crkvama. Pamtite dobro. Kažu: šta on ide u crkvu, vidi ga kakve, on ovo radi, on ono radi. Jeste. Pravu ste. On je ovakav, on je onakav. Jesam. Sve sam to ja. Još gori sam. Ali ja znam za svoje grehove. Ja sam ih svestan. Ja se borim sa njima. Upamtite, ja se borim sa njima. Svakodnevno se borim da budem bolji. Znam, loš sam. Ali se bar trudim. Čeprkam, koprcam, gicam, pomeram se. Nisam se predao. I neću da se predam da me pobedi. Jer želim da stojim na strani dobrog, kogod ja bio loš, prljav, mali i ružan sluga, želim da mu služim i da ga volim i da mi dopusti. A znam da hoće.